Slušam. Kako pitanje budete postavili? Ajde malo zamaši ušima pa rashladi njih okolo. I evo vas onaj ko vas je dopeljio ovdje. Ševa, kam ideš? Idem doma. Halo? Halo? Ševa. Slušam. Imaš klempave uši. Kaj si rekao? Da imaš velike uši. Ko magara. Neću ti odgovorit, majku ti jebem. Ja tebi 2 puta. Pedero jedan. Budeš mi došao, majku ti jebem u pičku. Dođi ti kod mene u Rijeku pa ima da ti nategne da ti budu još veće ko magarce. Ma hoćeš mi za kurac povući pa ću ti čitavu Titanik ću ti dopeljati gore. Burek ću od tebe napraviti. Odi na sušak. Molim? Pička ti materina bezobrazna. Ma pedero jedan, klempav. Šta je? Napravit ću burek od tebe. Čekaj, budeš i pizdu svoje materine napravio. Doći ćemo tamo, sad ću ja telefonirat, pa ćeš vidjeti šta ćeš napraviti. Samo dođi, klempav. Majko ti jebem. Pa ko te poslao u armiju? Molim? Ko te poslao u armiju? Ko je armija? Ne razmiš. Ja sam Čeda. Kaj si ti? Svedok? O, jesi budala. Ajde, Bog se vice. Ajde u drugu jedinicu, jebem ti mater. Takvi tu ruku, nek ti se vidi iz drugo uho. Ma nabijem te na kurac, znaš. Kočića pečenje. Dobar dan. Vi danas niste došli na kontrolu? Molim? Niste danas došli na kontrolu? Ne, danas sam bio na burži. Ja čujem da ste vi na nekom snimanju. Znači na snimanje ste mogli ići ako mene niste došli. Kad ste mi naručili? Pa zadnji put kad ste bili s onim dečkom, onim vozačem kada vas to pelo. Božo. Božo, di si Božo? Dođi tu. S tim dečkom ste bili, da. Dajte mi ga na prvo. Odklopila je. Nije. Nije Božo, još razgovara. Nije. Ne, javi se priča, još je tu. Halo? Jeste tu? Jesam. Dobro, zašto niste došli? Jel pijete, recite mi? Dobar dan svima. Jel pijete, Zvonko? Ne, vi boste morali fotokopije donesti. Zvonko, ja vas pitam, jel pijete? Kaj ste vi? Jel vi pijete i dalje? Ne, bio sam kod naše doktorice i... Jel vam ona rekla da prestanete pit koji ja isto? Molim? Jel vam ona rekla da prestanete pit? Ne znam. Jel pijete tablete koje sam vam dala? Pola ujutro, pola na večer. Jel stavljate analno? Nije normalno. Znam da nije normalno, ali je brže. Ako nećeš donirat bubrek, jel bi donirao jedno uho? Joj, gospodine, dajte mater tebi u uhima. Pusti. Ne, pusti. Sjed, ševče. Dajte prekinite još jedne emisije, jebe vam onu zadnju minutu kad ćete gledati ovu televiziju. Slušam. Rekla ti mama da više ne piješ. Jesi čuo? Ne smiješ više pit. Ma jebem ti mater. Uši ti rastu od toga. Jesi čuo? Ma jebote onaj ko ti je rekao da ne smijem pit. Ja bom pil kad bom ja htel. Jel pijem za tvoje pička ti materina smrdljiva? Evo, sretna ti nova godina. Također i tebi. Da i dalje budeš tako lepi. S velikim ušima. Jebem ti majko. Ja tebi klempavu. Klempavec. Tišina klempavi bok. Pička ti materina, ja sam za tebe džentlemen, pička ti materina. Bezobraznik jedan. Đubre. Daj pokušat. Joj. Ševa, možda razgovaraš sa bratom?
Sa kojim? Sa tvojim bratom, to je tvoj brat koji te nazvao. Koji brat? Tvoj brat. Mirko? Da, to je Mirko. Kak si? Ko stari taci na praksi. Ševa. Ma nije to, nema problema. A kako nema problema? Kakav problem? Kakav, ja sam ti rekao. Ma šta si? Jučer i sutra i ne može. Ma kako ne može? Ma kako jesi jučer? Ma šta sam jučer? Ne možeš uvijek pričaš i onda kažeš nešto. Ma, doviđenja. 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 Nemoj me. Ko je tvoj Mirko? Ako hoćeš dobro, ako ne opet. Ma šta hoću dobro? Neću te više. Pa ne trebaš, pa ne živim ja od tebe, jebote. Ma, ješ čuo? Šta? Ako ti dođem tamo, bit će... Šta će biti? Ma bit će... Ajde, kaži mi šta će... Ma bit će ti, ne? Hoću, jebeš mi mater ako neću. Bit će ti, ne? Hoću, jebeš mi mater ako neću. Ma bit će ti, ne? Kaj zlo? Da? Ooo, vi ste prefrigani. Zašto si, ne? Ako si rekao nešto, onda to, ne? Ma šta sam rekao? Znaš ti, ne? Rekao si da si Mirko? Ne. Pa ti si, ne znam. Ma ti si. Ja jesam. I ja isto. Ako hoćeš, dobro, ako ne... Evo ti na. Doćiš teš. Dođi ti pa ćeš vidjeti. Hoćeš doći? Gdje? Ašundjav? Mašardora? Ašundjav? Mašardira? Mašundjav? Ooo, maršale? Ševađe. Šta namiguješ, jebem ti kruh? Ma kona, be. Ajde, namigni ti. Hoću ti jebat. Ajde, namigni. Ma jebat ću ga. Ma namigni. Ma koga je? Ajde, namigni. Ma jebem i njega isto. Ma namigni, ajde. Ma hoću ti pičku materinu. Ma ajde, namigni. Dobit ćete šore, jebeš mi mater ako ne. Ma namigni, kad sam ti rekao, namigni. Pička ti nemoj mater. to. Znaš, zašto imaš najveće uši u Hrvatskoj? Zato da ti jebe mater da bolje čuje, znaš. Tako da ju primem za uši, da ju razbijem, jebe me kruh. Ma kak ne bi vikal jebe ti majku u pičku. Ma kak ne bi jebao te... Ajde, doviđenja.